Može. Gospodine Pavloviću, da li ste vi ratovali sa NATO-om i ako jeste, kako je to ratovati protiv NATO Dahija? Pa, to je jedan neravnopravan rat. Zato što oni ratuju sa velikih daljina, gađaju tomahavcima, ne smeju da uđu u blisku borbu. Gde ste vi bili za vreme rata? Na teritoriji Kosova, u Prizrenu. I kako je bilo? Užasno. Ko je bio tu veći neprijatelj? Albanci, izdaja domaće ili NATO okupatore? Pa, najjači je bio NATO. Mogle da se... Je li baš bilo potrebno da pustimo NATO trupe u Kosovo? Šta mislite, kao neko ko je učestvovao to? Da li smo mogli da zadržimo? To je stvar politike. Znači, da su se pitali vojnici, na Kosovo ne bi sigurno ušli NATO. Tako je, rat nije izgubila vojska, već politika. Gospodine Pavloviću, zašto je bitno da vojni sindikat se organizuje, vojne lice organizuju sindikat? Kakav je položaj trenutno? Pa kao i svi zaposleni i vojska treba da ima svoj sindikat. Mi smo jedini reprezentativni sindikat u vojsci, pošto je uslov za reprezentativnost 15% zaposlenih, mi imamo i znatno više od toga. A materijalni status trenutno u vojsci je dosta nizak. I postoje mnogo stvari koje treba da se poprave u vojsci. Ali poslodavac ne želi da uđe s nama u pregovore ni za kolektivni ugovor, niti da čuje naše mišljenje za mnogi stvari. A koji su ono, osim primanja, šta je isto potrebno da bi se popravio položaj vojske? U radni uslovi, šta? Pa, sve, čak i uslovi u kojima radimo. Znači, preopterećeni smo, pošto je samo prošle godine otišlo preko 1600 prosvjetnih vojnika i napustilo vojsku. I onda smo preopterećeni, dosta su angažovani, mnogi rade prekovremeno i tako dalje. Uslovi su malte ne katastrofalni. Čak i priča da imamo tri kompleta uniformi nije tačna, znači svaki vojnik ima samo jedan komplet uniforme. A ostalo mora sam da. Tako je. Hvala vam, gospodine.